Pa eto, već si sve rekla šta je Jelena malo pre rekla. Ja nemam više šta da kažem. Mislim, mi smo prazni zbog tolike želje na današnjoj utakmici. Jeste, napravili smo taj kiks protiv Španije, ali ja sam rekla posle utakmice, ko zna zašto je to dobro. Zaista smo sve dali protiv Australije da se ta utakmica dobije. Niko nije ni očekivao. Možda neko je očekivao pobjedu nad Španijom, ali znamo mi koliko je Španija jaka bila i koliko je jak protivnik i sve. Danas smo ostavili srce na terenu, ušli smo maksimalno skoncentrisani. Imali smo iza sebe taj teret da ne želimo da se vratimo kući bez medalje, jer će svi oko nas biti okićeni. Na sve smo ponosni, zaista, na sve sportiste s kojima ćemo se vratiti sutra i uživat ćemo u tim trenucima kao što smo uživali danas na terenu. Jednostavno, znate da ja završavam, da je ovo najbolji put, najbolji način da se oprostim od reprezentacije u novembru pred svojim ljudima sa bronzom i zlatom. Niko to nije očekivao, svi smo razmišljali samo da prođemo krug, ali eto, došli smo si do vrhunca, a ova bronza sija kao zlato.